0-0 u prvoj utakmici na turneji po Južnoj Africi. Kiko Makeda, strelac, posle asistencija je Dimitra Berbatova, čini mi se, vidjet će verovatno usporeni snimak ovog napada. Kroz sredinu, strašno loše postavljena odbrana domaćih, na kraju ne baš tako dobar šut. Dotako je Capini loptu, ali nedovoljno da spreči da uđe u mrežu. Okoro je puno kasnije, ali čini mi se centralni deo odbrane u većem problemu. Njadombo i Bukasa, da su oni zakazali potpuno u ovoj situaciji.